Pa evo, iskoristili smo ovaj kraj avgusta kada je malo zatišje u posetama da uradimo nešto na nekom redovnom održavanju našeg izložbenog prostora, odnosno ušli smo u molerske radove. Prosto došlo je vreme da malo osvežimo taj prostor iz higijenskih, iz zdravstvenih, iz estetskih, iz kojih god razloga hoćete. I mislili smo da ćemo uspeti da uradimo takozvanu novu stalnu postavku, odnosno da ćemo dobiti nazad onih naših 13 slika koje su od septembra prošle godine bile na velikoj izložbi u Parizu. Međutim, evo, ovo je sad ekskluzivno za vas, pošto sam ovu vest i ja danas saznala. Ta izložba je izazvala veliko interesovanje naših ljudi koji su, eto, na nekom putovanju u Pariz videli da Srbija ima tako blago. I ona će 18. oktobra biti otvorena u paviljonu Cvijete Zuzorić u Beogradu. Tako da te naše slike će sačekati malo na povratak ovde u Šid. Mi ćemo vratiti onu postavku koju smo imali pre krečenja, ali nema veze, nama je drago da je ta izložba imala veliki uspeh i da prosto ljudi žele da je vide i u Beogradu u tom obliku u kojem je bila i u Parizu. Tako da eto, to je nešto novo što mogu da vam kažem. A mi se nadamo da će ovi naši radovi da se završe do kraja ove nedelje, znači da bi mi već tamo u ponedeljak, kako se ne varam, to je 3. septembar, bili otvoreni za posetioce.